Već sam igrao na sidu za VLLR villagera, ali u zadnje vreme se pojavio novi sid gde možete da pronađete, kako ljudi kažu, novu verziju VLLR villagera. Tako da, sid je 6999. Nemam pojma šta ti brojevi znače, ali znam da ćemo mi sada da zaigramo na tom sidu i da vidimo da li možemo ponovo da pronađemo tog jezivog villagera. I evo nas u ovom svetu gde možemo opet da pronađemo VLLR villagera. I evo ga odmah selo ovde. Što znači da verovatno u ovom selu možemo da ga pronađemo. Eno ga tamo i Cole, odlično. Najviše volim Cole zbog baklji, tako da znate to. Ajde ja sad na brzinu da skupim ovo drvo i da napravim kamene alate kao i u svakoj epizodi. I kao što znate, brzo sam napravio drveni pik i iskopao kamen da bi napravio sve kamene alate. I slučajno sam napravio dva mača, ali nema veze, za svaki slučaj, eto imam još jedan mač. I napravio sam sve alate. I sada je vreme, kol nisam uzeo, moram da uzem kol da napravim baklje i polako da istražujem ovo selo. Volim prvo lepo da se pripremim i onda da krenemo istraživanje. To je to, imamo sad i baklje. I vreme je da istražimo polako ovo selo. Vidim da je dosta veliko čak. Okej, nije toliko veliko srednje, ali dobro. Villageri, da li ste tu? Nadam se da jesu. Jel ste tu, villageri? Daj mi hleba ako ima. Evo, odlično ima. Čuo sam vrata, znači tu su negde villageri, jel da? Šta je ovo bilo ovde? Vrata? Polomljena vrata, šta? I krevet, polomljeni krevet. Šta se dešava ovo? Gde sam čuo, bre, te villagere? Non stop ih čujem, ali nema ih nigde. Bukvalno ih nema. Čekaj, nisam sve kući istraži. Evo ga, bre, villager, dobre. Ali nemoguće da je samo jedan villager u ovom selu opet. Jel moguće da je samo jedan villager? Ja ne mogu da verujem da se ovo dešava. Samo jedan villager je ovde. Nema ništa, bukvalno nema ništa u ovim kućama. Okej. Ništa. Verovatno ću sigurno sad samo malo da sedim u ovom selu, malo da čekam da se pojavi nešto, da se pojavi onaj... Evo su, bre, villageri. Svi su se natrpali u ovoj kući, jel moguće ovo? I tako sam odlučio da sačekam da se nešto desi i malo sam istraživao u okolini i zaista naišao sam na nešto čudno. Okej, tu su villageri i ovde baš blizu sela ima jedna mala kućica i tu... Aj, pa i ovo je selo. Okej, pa lagano onda. Okej, ovo je kraj sela. Ništa, ajde da vidimo što ima sa ove druge strane jer možda ima nešto... Čudno, a možda je ipak i ne, možda nisam ni trebao da dolazim ovde. Ili? Neki tunel. Neki tunel je ovde. Da, definitivno neki tunel koji nije mogu da nastane prirodno. Polako, polako. Ovo, evo, odmah kreće nešto čudno da se dešava na ovom sidu. Ovo je stvarno neverovatno. Okej, polako ću samo. Idi bre, jao kako sam se sad preplašio zbog ovoga, mislio sam da je to VLLR villager. Okej, to je običan zombi, samo ajde, brzo da ga ubijem. Šta? Šta se desilo s ovim... S ovim zombijem? Jel sve u redu, zombi? Čekaj, zašto mi tako gličuje igrica? Nemam pojma. Okej. Ovde definitivno nešto nije u redu, pogledajte ovog slepog miša, ne bi trebao da bude takav. Šta? Zamrzla mi se igrica. Šta? Molim? Ne. Polako, zablokiraj ovo jer nešto se čudno desilo. Gledajte ovo, moram da napravim još torčeva, joj. Bukvalno šta?
se sada desilo? Šta je ovo belo? White terakota. Šta? Kako se ovo desilo? Sve se promenilo odjedanput. Da, ovo je sigurno uradio taj villager. Ja moram da ga vidim pod hitno. Gledajte koliko zombija dolazi ovde kod mene, to je nenormalno. Daj umrite više. Dobro je. Juk, koliko malo healtha imam. Ništa, ajde sad da istražujem ovo, jer izgleda da se nešto krije ovde, samo što ne želim. Gledajte koliko zombija ovde, sigurno ima neki spawner ili onaj villager spawnuje ove zombije. Šta je ovo bilo? Neki particles je bio ovde. Nešto se ovde desilo. Možda Enderman, verovatno Enderman, jel da? Okej, okay. Ovde se završava ovo. Jel moguće? Ovde se završava. Koliko ovde ima ovoga? Okej, nema ničeg čudnog izgleda ovde. Ovde je ravin jedan veliki. Zašto mi opet gličuje igrica nešto? Ne. Izgleda da ću ja morati da odem odavde. Šta? Šta nije u redu sa ovim? Opet, zamrzla mi se igri. Zamrzla mi se igrica. I sad sam se pojavio u normalnoj pećini. Molim, koji se đavo dešava u ovom svetu? To je definitivno onaj villager, definitivno. Okej, okay, moram da se vratim nazad do sela. Neću više da sedim u ovoj pećini jer je izgleda baš ukleta. Okej, okay, hvala Bogu da sam našao izlaz. Jao, mrak je napolju, ne znam se... Šta je ovo? Šta je ovo? Nestao je. To je bio onaj villager. To je bio onaj villager koji je odjednom nestao, kao Enderman je nestao, imao iste one particles, ili su to neki njegovi jedinstveni. Okej. Okay. Video sam ga. To je bio on. Ja moram brzo da se vratim u selo, jer ko zna šta će da se desi. Nisam mogao lepo da ga vidim, ali ja mislim da je bio isti, jel da? Nemam pojma, morat ću da ga pogledam ponovo. Dobro, u selu sam. Villageri se vraćaju, okej. Okay. Šta se ovo dešava, brate? Šta se ovo dešava? Nešto se pomračilo, možda pomračenje meseca ili nešto baš laguje. Šta je bro ovo iznad? Iznad sela se nešto stvorilo pa toliko laguje zato. Izvinite što toliko laguje, ali eto, nešto se stvorilo iznad sela, moram da proverim šta je to, samo da skupim malo drveta ili da prespavam ja bolje. Ili da prespavam. Šta je to nešto? Ne mogu... Čekaj. Da to nije... Voda? Jel to voda? Pošto vidim da se pomera tako. Kao voda. Ne! To je lava. Kako sad ovo da... Kako da spasim selo? Ja bukvalno nemam pojma kako da spasim ovo selo. Polako se približava. To je uradio... Villageri, molim vas, bežite. Čekaj, uzet ću krevet od villagera. Ne. Uzet ću krevet od villagera. Jao, kako laguje sada. I preselit ću ih na drugo mesto pre nego što padne ova lava. Pogledajte ovo. Dajte te krevete i brzo da vas preselim odavde. Da ne umrete. Koliko je blizu, gotovi smo. Ako ovo ne uradim na vreme, gotovi smo i ja i villageri. Jao, molim vas, sklonite se, dajte mi krevete, sve. Juj, blizu smo, neću moći se... Ne, blizu je, skroz je blizu, gotovi smo. Jao, šta je ovo? Šta je ovo? Evo ga i villager. Ne. Ne, to je onaj villager. Jao, molim te, samo se skloni. Koliko je ovo napeto, ja ne mogu da verujem, nema šanse da spasim one villagere. Nema šanse, neću ni sebe moći da spasim od njega. Okej, okay, nazad smo se stvorili na spawnu i ova lava polako uništava, izgleda celo selo. I tamo je taj villager. Da, skroz mi Minecraft laguje, ja mislim da će uskoro i da se krešuje.
Ja ne mogu da verujem. Evo su i moje stvari ovde sam umro.